Ja sam Gabriel, imam 12 godina, idem u osnovnu školu u Sutjesku. Živim sa tatom, mamom, sestrom, babom i dedom. Gabriel, što ćeš neki škole? Učim srpski, matematika. Ja li ja pevaj tu i razrana, ali divit ćemo kod telefona? Ja ne. Pevama je da će nema problem neki škola. Koliko idem, više su Romi nego Srbi. Ali meni nekako više u razredu ima Roma, a nema Srbina. I malo mi je nekako teže što i kući, i u dvorištu, i svugde družim sa Romima, a sa Srbima ne. U Grabu sam počeo da idem još 2015. godina i saznao sam šta je rap, ples, hip hop i sve što tamo što učim. U početku je to bilo, ma šta ćeš tamo, to nema, vaj do toga. Znači, morate da je šukar, morate da je poslušno. Znači, taj sad to je znači neko i nešto, sad ste pe. Ali, viš tvoj otac, ne zabranjuje ti da dolaziš. Pa kod nas u Mahali ima neko ko ide u školu, ali sada su se mnogo mankupirali. Neki sada počeli da puše, da ne idu u školu. Mislim, moji roditelji me dopuštaju da se družim sa njima. Jednom sam rekao drugarima, hajde uvamo u grad. Oni su rekli, ma šta ćemo tamo, tamo je dosadno. Ja sam samo čuo to, gledao svoj pravac i otišao u grad. Kad smo prvi put dolazili ovde, drugi dan, svi što su došli, kupili smo se ovdje jednu, ovdje. I stavili smo, dali smo vam papire i hemske i olovke da napišemo rep. I pošto sam ja hteo da repujem prvi rep, i moj nastavnik je rekao ti, i ja sam repovao. I on je bio oduševljen i rekao, za sada si ti majstor za prvi rep. 5, 6, 7 i... Čere, čere, tu me sare, ki grab škola, škola, Roma sijam, abe sare, temo tova. Kad počinit ću kova, aj, gdje znate, jer tu praši na jednu, gdje znate, tu možete, gdje sad jedinu, aj, nešto, pravte vas tamo, ajde, pravte vas tamo, pokušaj li kada je. Samo kom vas učeti, u početku i si tu, a kao vas, što više rašite vas, znači. Bravo. Pa što vari jedan dubokari? Pa. Čeraj ne vidi ili pahariju. Pa dobro, me tu svati nava tuđa ko grab, čer ja ne vidi li, ali ja misli kiri na me. Kurije, me tu nahaljo vava, ali iđa nava da mangija e purete za ebina. So se od ova purija mangijete i čera, jak divetu vojeni nakava čera. Taj refren smo radili o dedi babi. Kako smo lagali dedu da je naša baba otišla kod drugog. Nikava je pure sarovela, a tu čerija ti felija, ali nikad nasoveja. Nađa na vani me, sar trpi na vatu, ali zbog kod ova je gdive armanja kadav. Najtužnija je romsu sin.
Gabriel, rom sos ju. Ajte, prisetinam me s'u ostanu u djeđu i čeva. Kad odrepujem rom sos cilom i pevam, osjećam se tužno, zato što veoma Srbini nam kažu da su cigani, to su nevaspitani, nekulturni, a mi to treba u toj pesmi da kažemo da sve što oni kažu da nisu pravo i da mi Romi ne možemo da se promenimo i da smo Romi, Romi ćemo da umremo i da smo školovani, kulturni i vaspitani. Znači, Martin Vesar, meso će rava, znači, buti, te džata kare džakija, te čere, te vas de paro 50 kila. Roditelji su zadovoljni sa tvoje strane? Da. Znači, oni tebe to, tu ti diploma, te završine nešto kod ta škola, tebe to manuš. Počinje najav koji ćemo da radimo ja i Šeki. Drugo, posle toga ide Dženeva iz škola, ništa na ne. Posle ide... Imali smo ples i odjednom ulazi Dača i govori nešto Džaniju, mom nastavniku. I odjednom kažu da će neko da nas bira i da ćemo ići u grab šov. Ja sam se prvi put, tada je bilo prvi put kako ću da nastupam, mnogo radovao. Tule isto, tule. Čele, čele, tu me sare, i grab škola, škola. Roma sija, ave sare, nemo doba. Prvo što radiš jeste, nikad kad čuješ neku muziku ne krećeš da repuješ odmah. Nego tako, na primjer, čuješ, onda klimaš glavom ili osjećaš ovde taj groove, bas, kad je jaka muzika. I onda to te ponese i krećeš da repuješ. Ja pa kaj je tolerancija, susedi kera me za nepismeno nacija, pameta kuća vama dok ja kamar. Ušu karman, uša džela, džeća, džeća, džebu šuka. Nešto moje sad je kisto čerija. Znaš ti sad je kisto te džala džikar. Znači mora ljudi da te osjetine pod ja emocija, da tu vačereja nešto kova značiniće i da mage nešto te promine ne. Ajde će nečine tu mesare, ki grab škola, Roma sija mame sare, temo to va sar. Trudim se u školu, pošto počeo sam da imam malo loše ocene i trudio sam se mnogo. Ponekad nisam ni dolazio ni ovde u grab, učio sam. I ovde sam došao da učim i popravio sam ocene. Pošmijam te džatove uspešno, te sikljove. Ne mora neko tu, na primjer, tuta pošku, so se kad šajem tutove. Pa džana? E pak je džani, a morate džani, morate si kljove. Dobro, babi. E. Skurane, napravate dike, da ga matano, najmemo romano, treba.
tu baba hari poanglal teđa. Tedi čove, tedi kavtu. Se malo guraš, napred da budeš, da te vidim. Danas ćemo pričamo o jučerašnjem nastupu. Imali smo nastup, imali smo isto i tri pesme, bilo nam je sve okej, sve lepo, nismo imali treme i bili smo uzbuđeni. Ja živim već 12 godina, a ako Bog da, želim da budem ovdje u grabu do kraja života. Kad ustanem sa muzikom, kad spavam sa muzikom, kad idem negdje sa muzikom, sve muzika mi u glavu i sve od grabove pesme i Roma Sija. Pa za 15 godine, ne znam, vidjeti šta ću, kako ću da daje Bog, možda ću biti neko nešto, možda niću. Neću, a ja ću što više da se trudim i u školi, u grabu, pa da budem nastavnik repa.